Evo, umeđu vremenu su pristigli i naši gosti. Nastavljamo dalje sa emisijom Dan pred nama. Sa mnom u studiju Igor Mladenović, trener kickboks klubova Vranje i Junior. Dobro jutro, Igor. Dobro jutro. Ono što je novo sad kod vas jeste da dva vaša kickboksera ulaze u sastav reprezentacije za svetsko juniorsko prvenstvo, ali tako? Da, jeste. Znači, jutro su putovali Marko Dinčić i Mladen Stošić, jedan iz kickboks kluba Vranje, jedan iz kickboks kluba Junior, na pripreme na Karataš. Pripreme će biti, znači, od danas, od 28. do 9. septembra, a potom sredinom septembra meseca odlaze na svetsko juniorsko prvenstvo koje će biti održano u Italiji. To je kamp perspektivnih sportista, tako? Da, jeste, da. Kamp perspektivnih sportista. Ukupno 35 iz Srbije odlaze. To su svi momci i devojke koji su postigli izvanredne rezultate na juniorskim takmičenjima i koji imaju medalje sa prošlogodišnjeg juniorskog, i dalje su juniori. Kao što je Marko Dinčić, on je prošle godine osvojio srebrnu medalju, a jednostavno selektor Neca Neven Dodur, on je odabrao taj sastav njih 35 i oni odlaze. Sa njima su otišli selektor kao broj 1 i još 5 trenera. Dakle, vi ste očekivali, već ste najavljivali da će negde sigurno biti nekoliko iz kickboks klubova Vranje Junior, eto dvojica su otišli. Da li ste znali da će to biti baš oni? Ne, nisam znao, ja sam očekivao da će i Andrija Stamenković takođe otići na to takmičenje. Za Aleksandra Antića posle ovog balkanskog prvenstva već sam imao neki nagovešte da on neće biti pozvan zato što je loše tada odradio, u suštini nije to ni njegova krivica. On se tad prvi put pojavio u reprezentaciji, drugo radio veću kategoriju od svoje, imao je na merenju neki pola kilograma, 800 grama više, tako da su ga prebacili tada u veću kategoriju. I eto, on je dalje junior i sledeće godine bit će još 2 godine junior, tako da za njega tek vreme predstoji. Očekivao sam još jedan sigurno, znači Andrija Stamenković, koji je prošle godine osvojio bronzanu, ali eto, kad sam razgovarao sa selektorom, rekao da je malo kiksirao ove godine, tako da vidjet ćemo, će trenirati, pa ćemo vidjeti šta će da bude. Dakle, Mladen Stošić i Marko Dinčić zaigraće za reprezentaciju. Da, oni su članovi, da, znači, jeste. Na svetskom prvenstvu oni će se takmičiti za reprezentaciju Srbije. Da, jeste, za reprezentaciju Srbije. Tačno, to će biti druga polovina septembra meseca u Italiji. Šta očekujete od njih? Poočekujem medalje. Marko je prošle godine osvojio, znači, u nižoj kategoriji 63,5 kg osvojio srebrnu medalju. Sad radi 67 kg, a Mladen Stošić radi će 63,5 kg, tako da očekujem i tu rezultate. Pripreme su bile i ovde u vašem kickboks klubu, evo sad su pripreme i na Karatašu, pa da. I septembra sledi svetsko. Da, jeste, znači krenuli smo ove godine, imali smo 2-3 nedelje pauzu, 3 nedelje tačnije pauze, onda smo krenuli od 1. augusta, pripreme su rađene tu u klubu, pošto ove godine smo imali malo manje novčanih sredstava od prošle godine, tako da do sad svake godine su bili na besnom kobilu, ove godine nisu. Odlučili smo se za tu klubske pripreme, to smo odradili i evo sad odlaze na Karataš. Međutim, mislim da to im ništa nije smetalo što su tu odradili, u klubu su dobro se radilo, dolazili su nam i sparing partneri iz Niša koji su takođe sastav u juniorske reprezentacije. Dobro se radilo, vidjet ćemo. Vidjet ćemo kakvi će biti da. Rezultati. Dakle, rekli ste polovinom septembra. Da, polovinom septembra bit će to svetsko juniorsko, onda nas očekuje 30. septembra prvenstvo Centralne Srbije Kick Light u Kuršumli i onda kreće full kontakt, onda ima seniorsko takmičenje. Kreće sezona. Da, da, i onda sve tako do sredine decembra meseca. Šta vas očekuje još u ovoj sezoni? Vaši kickbokseri su spremni, su malo odmorili, imali su neku pauzu 2 nedelje? Pa da, odmorili su tačno 3 nedelje u julu mesecu, odmorili smo, očekivali smo veće temperature u julu, međutim eto u avgustu to se preokrenulo. Kažem vam, sad to juniorsko, svetsko, onda nas očekuje državno prvenstvo, pa seniorsko, pa onda Balkan Best Fight, mislim da je 15. i 16. decembra. I time završavamo ovu sezonu. Svaki uspeh vam želim i očekujemo da se lepo pripreme Mladen i Marko i da se vrate sa nekom medaljom. Hvala. Sa svetskog prvenstva. Bio je to Igor Mladenović, trener kickboks kluba Vranje. Mi nastavljamo dalje sa programom. Pratite jutarnji program.